Gde ste, dobri moji, kako ste, šta radite? Danas pričamo o ishrani i odmah ću da startujem sa jednom pričicom koja vam je svima poznata. Znate onog rođaka što priča, pre 2 godine, ono celo leto, ja sam ustao u 6 ujutru, 10x10 zgibova, 10x20 propadanja, 200-300 sklekova, jeo sam skroz zdravo, samo meso i povrće, skroz čisto, jer znaš, ja sam takav, ja ili skroz zdravo, ili uopšte ne, ali evo sad vidiš kako sam se zapustio, vidi ovo salo sve, ali znaš šta, ostalo je ispod, pipni, evo, pipni, brate. E, pa rođače, samo da znaš, to prošlo vreme ne postoji. Tako isto i ta forma od pre 2 leta ne postoji. Ti izgledaš kao proseci koje imaš u svom životu i ti si skup navika, skup izbora, ti izgledaš kao tvoj identitet. A onda da bi promenio identitet, da bi promenio navike, to moraš da radiš polako i sa razumevanjem. Nema ja sam takav i to, nego jednostavno promeniš to kakav si ti, polako, jedno po jednu stvar i onda idemo dalje. Zdrava ishrana se razlikuje od čoveka do čoveka i zavisi od brda stvari, tako da grupacije ljudi kao što su vegetarijanci, vegani, mesožderi i svi ostali u svojim redovima imaju 100-godišnjake koji su definitivno provalili šta je to što za njih funkcioniše i šta je to što njima daje rezultate koje im se sviđaju i koji ih drže zdravim, vitalnim i tako dalje. A informacije su dostupne, informacije možeš da nađeš na Google, ukucaš na Google zdrava ishrana i izađe ti sve to, ali to uopšte nema veze sa tobom, zato što si ti skup svojih preferencija, navika, ti razmišljaš šta je dobro, šta nije dobro i tako dalje na neki svoj način, tako da tebi u suštini treba da postepeno od ovoga što si sada postaneš nešto što želiš da budeš i što će ti daje rezultate, a da usput na svakom koraku vidiš da li je to ili nešto treba promeniti i prilagoditi. I na taj fazon je, na primjer, 50 Unbroken Superhuman Challenge, izazov koji sam napravio još u novembru, koji se tiče nekakvih 10 navika koje možeš da promeniš, popraviš i da budeš bolji čovjek, a sada uskoro izlazi 50 Unbroken Pro, u kome ću ja da vas vodim kroz celu priču i koji, na primjer, ima 9 videa o ishrani i tu možeš da saznaš bukvalno sve što ti treba da napraviš sebi plan za ceo život što se tiče ishrane, od okvirnog unosa kalorija, preko namirnica, izbora namirnica, hrane koju možeš da spremaš, obroka, kako da ih gradiš, suplemenata i svega ostalog, a osim što možeš sebi da napraviš taj plan i smernice, to možeš da uradiš i za druge, postaneš nutricionista. A sada je vreme, dok čekamo naravno 50 Unbroken Pro, da prođemo kroz mojih 8 smernica, kako početi i kako udariti temelj, kojim redosledom domići, kako bi to sve bilo održivo, kako ta zdrava ishrana ne bi bila onaj jedan period od onog ortaka, nego da jednostavno to možeš da održiš, da postane deo tebe i naravno da sve sebi prilagodiš, tako da ono, imaš nešto u šta veruješ na duži rok. Savet broj 1 i sigurno najvažniji savet, veruj u proces i uživaj u putovanju. Tvoj život je putovanje, a nije destinacija. Znamo svi koja je naša zajednička destinacija, tako da treba bukvalno uvoditi sebi korak po korak, razumeti šta nam to donosi i naravno to prilagođavati sebi jer je u tome osnova svega i onda ako žudiš za nečime što je u budućnosti, na primjer jedva čekam da se nagruvam, ti se nikad nećeš nagruvati i isto tako kao što žudiš za tim nečim u budućnosti, tako možeš da žudiš za prošlošću pa da kažeš što ranije nisam ovo ili ono, ali to je sve nešto što ne postoji, postoji samo sadašnji trenutak, probaj da ga učiniš prijatnim i probaj da nađeš sebi smisao tako da se sutra probudiš i kažeš ja radim pravu stvar. Smernica broj 2, također veoma važna stvar, nabavljaj samo zdravu hranu, odredi sebi koje su to namirnice, šta je to što želiš da jedeš. U početku naravno biraj samo one namirnice koje voliš i onda uvodi, na primjer, jedno po jedno povrće na nedeljnom nivou, ali u svakom slučaju probaj da svoje okruženje očistiš od ometača. Nemoj baš da se družiš sa onima koji stalno jedu neku tortu, nešto, baš kad je frka ili se isplaniraj na vreme, ali frižider treba da ti bude pun nekih stvari koje želiš da jedeš, voće, povrće, čisti izbori proteina, čisti izbori ugljenih hidrata, zato što ćeš na taj način kad si kod kuće, svi smo najviše kod kuće, moći da praviš neke dobre izbore, a opet i da učiniš sebi težim da to sve zabrljaš, nego ono, moraš da se iscimaš, moraš da odradiš nešto po tom pitanju. Sljedeća stvar je, sredi higijenu jedenja, dakle jedi polako, pre svega, nemoj da trpaš, nemoj da gledaš u ekrane dok jedeš, iskuliraj se totalno, žvaći hranu kako treba, probaj da obroke jedeš
jedeš u isto vreme, zato što cirkadijalni ritam zavisi od toga. Tvoje telo očekuje tu klopu u to vreme i mnogo je spremnije za nju, a i ceo ritam spavanja, ustajanja i svega ostalog zavisi od toga, tako da je ta higijena jedenja mnogo važna i dolazi mnogo pre svih drugih stvari među kojima se nalaze izbori. Tako da polako jedi, lagano, žvaći tu klopu, pa ćemo da idemo dalje. I onda na četvrtom mjestu, tek na četvrtom, dodaj povrće. I dalje se ne bavimo time da izbacimo sve iz ishrane što nije dobro ili mi smatramo da nije dobro, nego samo probaj da dodaš dve pesnice povrća u svaki obrok. Osim što ćeš uzeti dosta vitamina i minerala, uzet ćeš dosta vlakana pa će ti probava biti bolja, tim povrćem ćeš da zauzmeš dosta mesta koje će inače ostati slobodno da se ubace neki prosti šećer ili kombinacija šećera i masti, što je još gore. Ja mislim negde da je ishrana zasnovana na biljkama u stvari jedini zdrav put, bez obzira da li pripadamo vegetarijancima, veganima, mesožderima i ostalima, biljke nam trebaju da bi bili zdravi. A na petom mjestu dodaj proteine. Proteini će također veoma teško da te goje, osim ako mnogo ne preteruješ ili su to neki masni proteini, ali kaže nauka da 1,2 do 2,2 grama proteina po kilogramu težine treba da unose zdravi ljudi, tako da ukoliko dodaš povrće pa onda još dodaš toliko proteina, sigurno da će ostati još manje mesta za neke gluposti. I onda kada jedeš dobre izvore proteina i imaš dosta povrća u ishrani, to je već više nego pola puta da bude zdrava ishrana. A onda na šestom mjestu dolazi ta neka stavka da napraviš sebi plan ishrane. Možeš da odeš na razno razne sajtove koji imaju one kalkulatore i treba da izračunaš bazalni metabolizam, BMR, i da se to pomnoži sa nekim koeficijentom aktivnosti koji imaš. Baš to radimo u 50 Unbroken Pro kao i mnoge druge stvari. I kada imaš taj neki okvirni unos kalorija, treba to da podeliš tako da na primjer 40% kalorija dolazi iz ugljenih hidrata i po 30% iz masti i proteina, i da onda na taj način sa svim onim smernicama od malo pre imaš neku izbalansiranu ishranu što se tiče makronutrijenata. Vrlo važna stvar. A mikronutrijenti će doći ako hranu jedeš u onom obliku u kom je priroda daje ili što bližu njemu, i naravno da zasnivaš klopu na biljkama i na celim namirnicama, da ih što manje obrađuješ. I onda na sedmom mjestu ide ono što mnogi ekstremisti, ovaj ortak, rade prvo, a to je izbaci do kraja procesirano na neki period. Ja nisam u fazonu da treba skroz da izbaciš procesiranu hranu. Mi živimo u ovoj godini u kojoj živimo, u ovom periodu u kom živimo. Ta sva procesirana, pakovana hrana i sve ostalo, industrija hrane, dovela je do toga da mnogo manje ljudi bude gladno i da mi jednostavno možemo da jedemo sve i svašta što nam ranije nije bilo dostupno, bilo hiljadama kilometara udaljeno. Ali mislim da je ovaj period kada ćeš se odreći totalno prostih šećera i procesirane hrane jako važan, da provališ kako ti je bez toga i da jednostavno znaš koliko toga želiš, možeš da uneseš, i da kad ti se sredi telesna kompozicija tačno znaš koliko smeš da brdeš. Vrlo važna stvar, ali nemojte žuriti sa ovim, nemoj ekstreman pristup, nego polako, jedno po jedno, doći ćemo i do ovog. I za kraj, isto najvažnija stvar, dragi drugari, 90% svega ovoga je sasvim dovoljno. U osnovi mog razmišljenja je prvo priča da treba praviti svesne izbore i treba da znaš zašto šta radiš, a onda kada imaš svesne izbore i kada znaš šta ti prija i kada izgledaš dobro i kada se dobro osjećaš i kada znaš šta jedeš da bi se dobro osjećao, onda sigurno ima mjesta da se nagradiš, ali nagrada sigurno nije loša navika. Dakle, ne treba svaki dan da se nagradiš po 3, 4, 5, 6 puta nekim najvećim glupostima, nego one koje najviše voliš, pa onda progutaš knedlu i kažeš neću se baš dobro osjećati, ali sad ću da se nagradim iz ovog ili onog razloga, ili ovom je rođendan ili ovom se rodilo dete, i to je sasvim ok. Ali tih 90% su u stvari prosek. Dakle, ne možeš da gledaš jedan period. Onih mjesec dana stvarno ne postoji. Malo sam se zezao na početku, ali sve je to u stvari istina, zato što ti si prosek onoga što radiš i tako izgledaš i toliko si zdrav čovjek i mnogi druge stvari zavise od toga, tako da mislim da ne treba biti rob svojih izgovora i rob nekih navika koje su tako, eto, igrom slučaja postale deo nas ili nam ih je okruženje donijelo
donelo ili sve ostalo. To jednostavno treba da razumemo onakvim kako jeste i da negde stvarno pravimo one izbore koji nas čine zdravim, čine nas dobrim. A sad ćemo malo da se bacimo na najčešće komentare koje ste mi ostavili na Instagramu. Pritom, ko me ne prati na Instagramu, stvarno se u ovoj godini svašta dešava tamo. Ja nikad od vas nisam tražio da me zapratite na Instagramu, ali sad negde sve ovo pokušavam da dovedem u vezu i mislim da je stvarno koristan sadržaj tamo, tako da zapratite me na Instagramu i sad krećemo sa nekoliko grupa vaših odgovora, dakle šta je vas najviše mučilo kroz život da krenete zdravo da jedete i da se održite u tom režimu. Prva grupa izgovora obeležena je sa posao, škola, prva smena, treća smena, nemam vremena, to se sve odnosi na organizaciju. U svakom slučaju možeš da isfileteraš neko meso jednom nedeljno, da potopiš u neko dobro ulje i da onda po potrebi to praviš, možeš da skuvaš jaja, ona traju danima, možeš da pripremiš povrće, na primjer da narendaš kupu, šargarepu, cveklu, da imaš to u posudi za celu nedelju i da onda samo vadiš i začiniš. U svakom slučaju zdrava ishrana je nešto što nema alternativu i ne možeš da živiš da bi radio, tako da u svakom slučaju treba da izabereš ono što ti je prioritet, jer verovatno da niko neće da brine o tebi zato što eto zbog posla nisi jeo zdravo pa si se razboleo, ne daj Bože, ali eto, organizacija prava stvar i onda jednostavno kupiš neke dobre staklene posude, nosiš klopu i uživaš u zdravoj hrani. Druga grupa izgovora odnosi se na okruženje, dakle devojka, čaleke, Eva, neće moj, neće brat, sestra, družim se s ovim, s onim koji ne jede zdravo i tako dalje. Tačno, ali ti treba da znaš šta su ti prioriteti, šta su ti ciljevi i da osjetiš kolika je satisfakcija kad do njih dolaziš. Tako da ono, disciplina kreće od malih stvari i baš zato sam ja u fazonu korak po korak. Nije uopšte lako sada da si u nekom zeznutom okruženju i da promeniš sve, ali ako menjaš jednu po jednu stvar i osjećaš boljitke zbog toga, vrlo brzo ćeš stići do sledeće i vrlo brzo će sve to što želiš da postane deo tebe. I ono što me iznenadilo, dosta ljudi je reklo da ne voli povrće. To mi je iznenađujuće dosta, ali u svakom slučaju svako ima barem neko povrće koje voli i čisto da znate da je to najverovatnije kriva vaša majka ili neko ko vas je hranio ceo život. Tako da na sve možeš da se navikneš, samo je pitanje koliko moraš ili koliko te neko platio. Moj predlog, kreni od onog što voliš, nabavljaj to i onda zadaj sebi da na primjer svake nedelje ili dve nedelje uvedeš po jednu namirnicu, ali dobro prouči kako ćeš da je pripremiš. Veruj mi da ukus može mnogo, mnogo da zavisi od toga, bez obzira koja je namirnica, od toga kako je pripremiš, tako da ono, probaj sve i potrudi se, zato što zdravlje zavisi od toga. A ima naravno i onih rođaka što mnogo vole slatkiše i u fazonu su da ne mogu bez slatkiša, njima ću samo da kažem da to apsolutno nije istina, zato što da ti neko stoji sa pištoljem ispred glave i da ti kaže ne smeš ovo da pojedeš, veruj mi da ne bi to pojeo dogod on tu sa pištoljem. Tako da sve je stvar toga kako sebi objasniš to i kakve izgovore smišljaš i koliko dobro to radiš. A moj konkretan predlog za to je da svaki obrok kada znaš da će da ti se traži šećer ili u trenutku kad se traži, poklopiš nekom voćkom. Neka jabuka, neki kivi ili bilo šta drugo. Svaka voćka je mnogo, mnogo bolja opcija nego onaj prosti šećer rafinisani sa dosta masti. A zašto? Zato što je priroda hranu napravila u sistemima i onda te voćke, osim fruktoze, šećera, imaju u sebi vitamine, minerale, vlakna i druge stvari i naše telo mnogo bolje to prihvata. Tako da eto, to je taj neki prelazni period, a uz to imamo onaj video kako se skinuti sa šećera, to je ovo ovde, pogledajte taj video i naravno to može mnogo da vam pomogne zato što to je napravljeno da se mi navučemo, samo to znajte. I za kraj nekoliko vas je napisalo da nema lovu da se hrani zdravo, da je zdrava hrana skupa, ume da bude, ali nije istina do kraja. Postoje jeftini izbori proteina, može se jesti belo meso, iako je verovatno dosta tretirano hemijom, opet je bolje nego junk food, mogu se jesti jaja, pogotovo belanca koje su jako dobar izvor proteina, mlečni proizvodi, razno razne koštunice, semenke, mahunarke, sve to dosta jeftino i može da ti da dovoljno proteina koliko ti treba, ugljeni hidrati koji su zdravi su također jeftini, povrće je jeftino, samo jednostavno treba popraviti navike, to je po meni jako bitno i treba popraviti ono što ti smatraš normalnim.
normalnim. Dakle, treba druge stvari da kreneš da smatraš normalnim, a to ćeš baš uraditi kroz menjanje navika jednu po jednu i polako postepen. Moj predlog, uzmi sebi 50 Unbroken Challenge da vidiš kako se neke navike menjaju, a što se ishrane tiče, koristi ove smernice o kojima smo sada pričali i što je najvažnije, uživaj u putovanju, uživaj u procesu, nemoj da žuriš i nemoj da žudiš za nekim budućim vremenom koje nikad neće doći. Uvek će ciljevi da se odmaknu, da se promene i tako dalje, i jedino što ti preostaje ovaj sadašnji trenutak da se osjećaš dobro, da kažeš sebi da, na dobrom sam putu, imam dobar plan, imam dobra sredstva i ako se toga budem držao bit će još bolje, ali je sada dobro zato što jeste dobro. Toliko ljudi u ovom videu, sad vas pozdravljam, pozivam vas da se pretplatite na moj kanal obavezno, da uključite notifikacije, svašta se ovde dobro događa i ja mislim da je ovo poučno i korisno. Bindžujte malo po kanalu i vidimo se ovih dana u nekom sledećih videa. Aj, ćao!